Boro, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Tako je, vidite vredne ruke Zorana Jontića, jednog od grnčara iz Pirota. Nažalost, u 20. veku ih je bilo mnogo, mnogo više u pirotskom kraju. Kažu da je krajem 20. veka bilo više od 130 grnčara u Pirotu, međutim, ova situacija se znatno promenila. Zoran Jontić, naš sagovornik i gost televizije Pirot ovog jutra. Gospodine Jontiću, dobro jutro. Dobro jutro i vama, živim. Evo, najprej da čujemo šta se trenutno radi u vašoj radionici. Evo, trenutno mesim glinu da pokažemo gledalcima kako se pravi najteža stvar u našem poslu, u grnčarima. To je testija. Sve je drugo lakše da se napravi, a testija je najteža da se napravi. Zato ćemo to da pokažemo gledalcima da vide. Zašto je najteže da se ona napravi? Zato što se ona sklapa, ona je kao jaje. I ako ne znate da je sklopite, hoće da upadne. Evo, sad ćete da vidite. Više od 40 godina se gotovo bavite ovim poslom. Šta se to menjalo kroz vreme? Pa, posao kao posao je uvek bio isti. Menjale su se samo ove glazure upotrebne. Jer ranije je bila olovna glazura, znate. Sad ima bezolovne glazure koje su skuplje malo, ali su sigurnije za upotrebu, za jelo, nisu otrovne. Gde nabavljate materijal? Znamo od ranije da ste minimum 5 godina, ali tako kako ste i ranije pričali, učili zanat, ali da su potrebne godine rada, truda, usavršavanja. Evo da čujemo, gde nabavljate materijal i koliko je to zahtevan posao? Pa, zahtevan je posao, a i težak je posao. Zato nema više ni mladi da to uče i da nastave. Glinu imam u moje selo, tu susedovni šor, a jednu glinu dovozim iz Aranđelovac. Tamo ima malo bolje gline, to su vatrostalne gline, koje služe za kuvanje. Naša glina odavde nije dobra za... Može, ali nije dobra glina za kuvanje. Zato mora da se ta glina dovozi od tuda. Ta je glina sa kamenom odmah, koja se zove K5. Ona je malo skuplja i tako ona se kupuje. Zorane, da li sada ima tržišta u Pirotu? Da li ljudi vole, da li naručuju ovakve predmete? S obzirom na to da se uglavnom i predmeti koji izađu iz vaše radionice često koriste u kuhinjama, je li tako, one tepsije i može da se sprema u njima? Tako je, upotrebna grnčarija sad najviše ide. To su, na primjer, lonci za kuvanje, šerpe, pirotski đuveči, i tako, a testije se sad koriste više za ukras nego za upotrebu. Inače, tržište ovde u Pirotu nema, to pomalo neko dođe tako da kupi nešto. Inače, idemo na Vašare, Šumadijan, Guča, Kupusijada, Mrčevci, Roštiljada, Leskovac, gde dolaze malo više ljudi i tamo to plasiramo. Ovo je svakako umetnost što trenutno sada vidimo. Potrebno je vreme da sve to, jel tako, dođe do samog kupca, od same pripreme, evo sada, sve ovo oblikovanje, potom ukrašavanje, kako izgleda taj sam proces? Evo vidite, sad ovo kaže 99 puta mora da uvadi čovek jedan sud kroz ruke da bi došao do para. Znači, to se sad pravi, pa se suši, pa se onda peče jedan puta, pa se glazira, pa se peče još jedan puta. Jer ta glazura se peče na 1100 stepeni. Ovo prvi put se peče na drva, a posle imamo i tu peć električnu, koja je samo za glazuru. Glazure nabavljamo iz Beograda, ima jedan mezuli čovek, jedan koji uvozi glazure iz Španije, iz Italije. Inače, mi našu glazuru nemamo. Potom ono ukrašavanje. Često se u domovima vide oni motivi pirotskog ćilima i raznih drugih motiva iz Pirota. Pa jeste, ukrašavanje dolazi posle pečenja. Naprimjer, ko hoće, ili ako je po naručbi, ima tu ljudi jedni koji crtaju one pirotske ćilime. Inače, ovo obično što bude saksije i čupovi i to, to se boji bilo kojom bojom.
i onda se lakira bezbojnim lakom i tako. Inače, ovo drugo se glazira. Malo pre ste pomenuli da nema mnogo mladih i čak i onih srednjih godina koji bi se bavili ovim poslom. Kakva je situacija što se vas tiče? Imate li naslednik? Pa da te vam kažem pravo, ja imam 4 unuka, ali oni su još mali i to, i jedan pokazuje malo želju, on je sad tek u 3. razred, pokazuje, vidjet ćemo, nadam se da će bar jedan radi ovo što ja radim. Ono standardno pitanje, da li može da se živi od ovog posla, kako ste vi zadovoljni? Ponovo se vraćamo na ono, gotovo 40 godina se bavite ovim poslom, jer bilo ranije više para od grnčarije? Pa da vam kažem, pravo nije bilo. Ljudi sad uređuju dvorišta, bašte, fontane, imamo posla dosta, nema. A ja ne radim samo ovo, ja sam ratni vojni invalid, znate. Imam i tu jednu malu penzicu neku, tako da ja sam zadovoljan. Znanje ste sticali u Sarajevu, u Hrvatskoj. Da li ima razlike u samoj pripremi na ovim prostorima? Puno ste i putovali. Pa jeste, pa nije. Naše stvari su, grnčarske su svuda skoro iste, zanimljive su i u Hrvatsku. Ja sam radio i u Grčku. Svuda su te ćupove, amfore, saksije, svuda se to isto radi otprilike. Samo što oni malo imaju one šare njihove dole malo drugačije. Inače, to je u principu, svuda se grnčarija radi ovako na kolu, u celom svetu isto. Jedino što ima, u zapadnoj Srbiji ima jedni grnčari, oni zidaju. Oni ne prave ovako kao mi, ne vrte na kolu, a zato to mnogo ide sporije. Ovo je naše mnogo brže. I naše je iz jednog komada. Oni to iz delova rade, znaš. Ovo naše je iz jednog komada. I evo za kraj da čujemo šta biste preporučili mladim generacijama. Znamo sada 21. vek, mobilni telefoni, pametni televizori. Da li ste možda razmišljali o tome da se napravi neka radionica u grnčarstvu gde bi se i mladi malo više možda uključili? Pa može, ima tu nas dvojica, trojica koji još ovako radimo, znaš, na kolu. Dolazili su tu kod mene jedna deca, i iz Bugarske su dolazili, i izdavde, ali oni misle to za 2 dana će da nauči, znate. Ne može za 2 dana. Ja sam učio 5 godina. Inače, za 2 dana ne može, a možda se nešto i razmišlja o tome da otvorimo neku radionicu deca da malo, da bar osete glinu, kako izgleda glina i pa možda neko i... Da, ti prirodni materijali da se malo češće koriste. Možda neko i postane majstor, ja bi voleo. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Evo, Zoran pravi već 3. predmet. Želimo vam puno sreće u daljem radu, da imate što više mušterije i da imate naslednike. Hvala lepo što ste došli i dođite uvek, koji ste rado primljeni u mojoj radionici. Hvala vam najlepše. Poštovani gledalci, toliko za sada iz radionice Zorana Jontića, grnčara.